сиели? Или одлазиш ти там? Не. Ноги ću ти прибити, да знаш. Не иде майке ми. Добро, видет ćemo. Идем я сад. А ти остани и учи. Najpre operi sudove. Opriću. Pazi vam, ja sam Orman ovde obeležio. Nemoj slučajno da ga makneš. Pa ja i ne mogu da ga maknem. Ti ne možeš da ga makneš. A otkud ovde njegova košulja, a? Jeli? Jesi ti moj sin? Možeš ti trepavicom da ga makneš samo ako hoćeš. Ajde, neka bude onako kao što sam rekao. Zdravo. Zdravo. I zatvori vrata za mnom. Ks, ks. Pričekaj još malo. Otišem. Jeste. Pomeri orman. Ne smem, obeležio ga kredom. Imam ja drugu kredu, vuci. Uhav te, gnjavio. Otko znaš? Uškivao sam, Keva je otišla još u šest. E, hoćeš da žvakaš šestu, imamo sarmu. Imamo i mi. Uvek isto kuvaju, volj da za inat. Za inat da bome. E, hoćeš kod mene da slušamo muziku? Važi, su vaša vrata zaključena. Ma jesu, upad. Ili je ti dao neku kintu? Dva sova. Keva? Isto, cicije. Moško se stalno spava kod nas. Udari me, sinoj, nisi čuo? Šta kaže, Juku? Šta? Ovo je dolazila šata da nešto skuva. A sad je ona donala stvar. Smeje se ko sova. Znaš da Keva dobija frasa? Zašto? Zbog njenog glasa. A čao škripi zubima od Boškova glasa. Još kad čuje da se doselio za stan, poluje. Ja sam vam. Dobro, Kevo. Izvini, mamica. Ma nisam ti rekao, Kevo, keve mi. Sam sam, naravno. Dobro, učit ću. A, sarma? Ješću. Pa i oni imaju sarmu. Pa znam, pa znam. Pomiri su. Ma kunem se da nisam išao. A sinoć me udario tvoj Boško. Nije, jel? Ako me samo još jednom pipne, sipat ću mu vreo zejtinu lica. Gledao sam to na filmu. Dobro, više neću ići u bioskop. Ma nemoj. Ajde, zdravo. Potpuno izbudala žena. Bolje mi bilo da sam ostao kod oca. Čini ti se. Ono treće je najbolje. Ko je? Teca, da je pustim? Nemoj, zezit će nas. Ili pusti je, šašove, te da će nas da učimo. Zdravo, sjanci. Ćao. Ćao, teca. Opet ista slika. Tajni sastanak iz Ormana. A što sam ja od uvek govorila? Orman treba uništiti. Jes, pa i nas da uništi. Kukavice ste vi, sjanci. Zečevi, još gore. Jegulje, trudne zmije. Ja bih vam pomogla. Imam radnike. Cap, i Ormana više nema. Vrata ste već i onako uklonili. Ako se zidaju? I to je prosto. Provrti se zid. Imam ja burgiju, odnosno... Mogu da je nabavim. Ne lupetaj, cecu. Ja lupetam? A vi celog života gurate, Orman. Čudi me da do sada niste dobili kilu. Jeste čiz. Šta sam ti rekao? Jeste li čuli za revoluciju? Čuli smo. E, samo se revolucija može doći do slobode. Likvidacijom ovog Ormana pa i vrata došlo bi se do slobode i do vazduha. A šta ćemo sa živom silom? Ćeleto mi Kevo. Važno je Orman da ih ne razdvaja. Može i da se zapali. Jes, pa da izgori stan.
Da, to sam previdela. Najbolje je odneti ga. Ima ljudi koji se svađaju. Ovaka borba bi im zlata vredo da se pregrade. Šta kažeš na tu ideju? Lude! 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 E, sad moram da žurim, pa ću sutra opet doći da vidim da li ste razmislili. Pođe ovom. Ćao! Ćao! Je li ti prdovac? Što radiš to? A šta vi tražite? Šta? Odi vam. Dođi vam. Ajmo šta. Ti, gurni ormar. Jao, Bruce Lee, gde si, brate, se družimo? Pa za se tu čiste cipele, pobogu. Da bome. Šta da bome? Jesi ti jeo? Jes. E pa onda ajde, požuri u školu. Samo da opere zub. Ajde. I ne prosipaj vodu po kupatilu, jer ja to čistim, znaš? Vas nisam, ama baš ništa pitao. A ti se okani šminke, uzalu ti je. Godine nisu paučina. Gle, boga ti, da nisi možda zgodnija od mene. I zgodnija i mlađa. Zato mi ne trebaš mi. Ha, da mi nije upala trepavica, bi sad tebi rekao. Šta se ti rekaš ti tamo? Prestani! Nisi ni ti neka mis Jugoslavije. Koga je treći tanjer? Ko za koga začeka Boška? Onda ja ne jedem. Šta ti je sada? Pa on ti je ko otac. On moj otac. Imam ja oca koji me sad i čuje. Tata! Molim, sine! Što maltretiraš dete bez oca? Ti si ih tuko dok su imali i oca i majku. Da te više nisam čuo. Ni tebe, ni tog tvog bildera bez zanimanja. Ni ja tebe, pijanduro. Ja? A ti, ako nećeš da jedeš, marš u školu. Možda ti još nisam ni to. Znaš, što priča gluposti, Sašica? Možda nikad biš. Ma šta ti je danas? Jeliko. Ti ćuti! Mitrović. Napoleon, ajde. Šta je Napoleon? Jeste. Šta Napoleon? Gde Napoleon? Zašto Napoleon? Ko Napoleon i kakav Napoleon? Napoleon je bio debeo i strog. Nosio je uske pantalone, čizme i prorogi šešir. Kosu mislim da nije imao. Ali nosio je tregere. I gaće da bom. Mir, deco, tišina. Mir. Nastavi. Stali smo kod gaća, ajde, nastavi. Tiše. Ne znam. Dobro. Sedi, sedi. Neka nastavi. Ajde, ajde ti, što si ustao, Mitrović isto, jeli? Da, braća. E, ajde, nastavi, brat, ajde. Napoleon Bonaparte, francuski vojskovođa i car, rodio se 1769. godine na Korzici, umro 1821. na Svetoj Jeleni. Bio je veliki osvajač, Francuzi su pod njim zauzeli pola sveta, ali su ih Rusi potukli. Tako je, tako je. Kako to da jedan Mitrović zna, a drugi ne zna, a? Da niste zamenili glave, jel? Sijamci žive u ormanu. Nisu, oni su sijamci, žive u ormanu. U kakvom ormanu, šta? Meni je drugarica pričala da oni imaju dva ormana u kojima žive. Kao kokoške, kaže moja mama. Oni samo imaju malu porodičnu raspravu.
Nastavniče, vidite što je uradio! Pogledajte se! Šta si to uradio? Ništa, to je kazna na što laže. Ajde sam, ajde. Tišina, djeca, nemojte da bude galava. Ajde. Bez galava. Tišina. Dobar dan, mladi kolega. Moj. Druže direktore, imao sam mali incident u razredu. Mali incident? A šta ću ja s malim incidentom? Ja nisam ovde zbog malih incidenata, ja sam ovde zbog velikih, zbog najvećih. I to sam rezolutno naglasio. Hajde da čujemo ko je kome podmetnuo čiodu, ko je kome otkinuo uvo, pričajte. U stvari počelo je sve od Napoleona. Ja sam prozvao... Napoleon. Rekli ste Napoleon. Šta vi, molim vas, mladi kolega, znate o Napoleonu? Dodajte mi ovu metlu. Izvinite, koji... Brzo! Šta ja držim u ruci? Koplje! Koplje, dragi kolega! Ovako je Napoleon držao koplje. Moj bez nas, da te ne zahvatim ratni vihor. Ovako je držao koplje i ovako je držao. Rosa and the Lapa, three and ten. Direktor je danas lepše raspoložen. Dobro, kolega. Sve što vam ovo govorim, govorim vam očinski. Razumete, očinski. Razumete? Tišina. Kad ja govorim o tišina, hoću svoje iskustvo da prenesem na vas, razumete li? Ja imam pedagogiju tu, tam i ovde. Jeste li shvatili? Sasvim. Šta ste shvatili, mladi kolega? Pa, to pedagogiju sam shvatio. Vrlo dobro, možete ići. A u vezi Mitrovića? A da, znam da imam nešto dobro sa joj posjetili. Šta ono vi nemate, dete ili stan? Nemam stan. A nemate stan? Da, imam dete. Imate dete, vrlo dobro. Nabavit ćemo jednu vešernicu, odličnu vešernicu da se smestite. Fino da se vi... Posjetite me. Podsjetite me sutra. Sutra me podsjetite ili ne, preko sutra. Preko sutra me podsjetite. Biće se u redu mala slatka večernica. Samo sam htio da vas pitam šta da preduzmem u večernicu. Da, samo ovako na polu, to vam je vrlo dobro. Nastavite tamo i do viđenja. Do preko sutra da me podsjetite. Hvala vam, hvala vam. Ništa, ništa, ništa. Večernica mali stan, u njoj je mrav. Da. Ti njegov veš, kao što sam ti rekla, neću više da perem. Pa ne pereš ga ti, nego mašina. Tako ti i treba! Onda ga ti operi! Dođi ovamo. Dođi ovamo. Sagi se. Sagi se! Peri kad ti kažem. Neću, nije moje dete. Ali je moje dete. Onda zbogom. Zboga. E, onda ću sam da ga operem. Komšinici. Šta je? Opet ste dobili pedal. Moram mašiti. Ti si definitivno lud. Čemu šampanjac? Ajde, pogodi. Ajde, pogodi. Ajde. Hvala Bogu, našao si zaposlenje. Ma kako zaposlenje? Zamisli, molim te, mene ovako mladog, snažnog, zdravog neće primati. Pa šta drugim ostaje, šta misliš? Nije. Nije, nego nešto što se tiče tebe i mene. Prošlo je, ajde, šta? Šta je prošlo? Znam, prošlo je godinu dana. Od kako smo zajedno. Ajde, živjeli. Pa to je prošlo još pre 9 dana.
Pa dobro, kak je to vezi, šta sad? Pa ima, zato što ne pamtiš. Ko zna na šta misliš. I u ostalom, odakle ove šampanjice? Kako odakle, pa iz frižidera? Šta kažeš? I ti me častiš mojim šampanjcem, koji sam godinu i po dana čuvala za neke svečanije prilike. Pa svašta, Boško. Pa znam, znaš da nemam para, znaš da ne radim. Mm. Odakle da kupim? Ajde. Mojim šampanjcem me častiš. Ajde, priznaj. Boško. Da je i sada svečana prilika. Ajde, priznaj. Ajde. Priznaću ako budeš bolji i nežni prema Saši. Pa dobro. Dobro, evo, kunim se da hoću, ali, brate, i on prema meni treba da se ponaša sa više poštovanja, pa nemojte, pa stvarno, pa ja sam stariji od njega. Pa vidjet, pa ja si stariji i pametniji si, vidjet ćeš ponašat će se bolje. Ponašat. Ne može više, dosta. Dosta je, pa dosta sad. Tako, da uključi mašinu za pranje veša. Da? Kako da uključim mašinu za pranje veša? Kao i gramofon, samo prvo stavi ploču. Vera, sve mu je prljavo. Reci. Pa jesam ti rekao? Ma ti ćuti. Okreni gornje dugme na nulu pa pritisni prvo dugme. Hvala. Znam, tata, zašto se pitaš? Dobro, sine, kad znaš pa onda uključi. Ja nisam ni rekao da ti ne znaš. Jeli, kako je bilo u školi? Nikako. Kako nikako? Pa tebi nigde nije dobro. Ni ovde, ni u školi, pa gde ti je onda dobro? Negde između, ako te baš interesuje. A ja sam uvek između. Čekaj malo, šta to znači između? Znači na ulici, jel? E pa uličar nećeš postati. Onaj drugi može, a ti nećeš majci. Ocu, hoću da kažem. A ne može ni onaj drugi. Ubiću ga. E, neće ni ovaj. Uporedi im ocene. Kad bi bio pismen. Dobro, sine. Idi, idi, ti pusti mašinu. Ja sam miran, ne brini, idi. Ček, odi vam, odi vam, odi vam. Sedi, sedi. Ovaj... Da li ti mene voliš? Ne mrazim, tako mogu da kažem. Pa dobro. Ali, da li me voliš? Volim. I ovaj, ponovi to jače. Volim te! Znam da me voliš još od kako si se rodio! Ovaj, teo sam nešto te pitam, je li imaš ti devojku? Nemam devojku, rekao sam. Dobro, šta vičeš? Šta vičeš? Hoj. Ovaj drugi ima. Ima jer ima više pare. Ja ti malo dajem ju to. E pa evo ti, sine, pare. Pa idi, idi u bioskop na igranku. Neću da otkriš sam. Sam, pa ja sam uvek sam. Nisam, brate. Imam i tebe, jel? Imaš i mene, zapamti. I mene. Pa dobro, dobro, i tebe. Stigao si. E, da vam da se ne probudio i ti s njim. Ćao, ceca. Zdravo, sijanci. Jeste se naspavali? Jesmo. Krevet imate i jedan je organ. Nisam smalo da nosim dva. Primetio bi ćao. Klopu ću vam redom donositi. A knjige... Pobrinut ću se da ih uzmem iz vaše kuće. Dajte ključe. Di ste se? Zadatke molim redom da radite. Pazi, Kele i Ćale su u kuću pola četiri. Nemoj da te uhvati. Nisam od juče. Ko je mene još uhvatio? Ne beri brigu. A ako dođu u školu? Tu ih čekam. Sad znači cijela škola kakvi su. Sijamci, oslonite se na mene. Ceca je nepogrešiva.
Umivat ćete se u vešalnici, a doneću vam i četkice za zube. Večeras možemo u bioskop da udahnete vazduha. Stanje je opsadno, ali treba izdržati. Dole, prokleti orman! Cecu, jel dolazi neko od stanara na tavan? Niko. Već dve godine tu niko nije ni zavirio. Pre dve godine je pokušao jedan da se useli, ali su ga izbacili. Još neko pitanje? Za sada ne. Ovde imate lep pogled, ali nemojte da gledate. Mogu da vas primete iz susedne zgrade. Svi su cinkaraši. Sijamci, drago mi je što ste moji gosti, da sam se ranije setila tavana, stvari bi išle drugim tokom. Ima li kod vaš ivicu? Imam ja. Dnes. Zapalim. Zar pušiš? Ponekad kad sam nervozna zapalim, inače ne pušim. Daj mi da probam. Probajte, ali se ne navikavajte, samo podim. Danas nam ne ide, uzet ćemo po žvaku. Dobro, sad moram da idem, a vi za svaki slučaj ne pričajte suviše glasno. Ma ne brini, nećemo. Ćao. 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 Šta misliš? Da li će nas prijaviti milici? Ko, ceca? Ćao i Keva. Neće odmah, sramota ih. Mene bi bilo sramota. Ja mislim. Ćao će da se napije. A Keva da histeriše. Morat će da razgovaraju, a Orman će im smetati. Koli će ga Ćao? Keva neće da. Milane. Milane. Saša. Saša. Aleksandre. Saša. Op, tabla. E sad ostaješ. Pisanje domaćeg. Ja moram tatu da vodim u bioskop. Obećala sam. Cece, još samo malo. Ceco, molim te. Ne i ne. Pisanje domaćeg, odmah. Jel tvoj tu? Nije, a tvoj? Nije moj. Da znaš da su nestale i knjige. A, pa znači da su pobegli. Eto šta si uradio. E pa da ti kažem ja. Ne di... Ne diraj, Orman. Ne diraj, Orman. To je za tebe linija. E pa vidiš, ta linija nam je došla iz glave. Nije nego tvoje šljokanje. Ajde šta pričaš, to je ta tvoja glava, beton. Ne glava. Ko mi kaže cementara? Slušaj, daj da ti objasnim. Orman, moramo da pomenemo da se dogovorimo. Pa nisu nestale stvari, nego deca. To na to nisi ranije mislio. Čekaj da ti objasnim. Ne diraj, Orman, kad ti kažem. Jel čuješ? Govori kroz Orman, čujem te ja promukli spikeru. Dobro. Ja idem sutra u školu da ih potražim. U koliko sati ideš da se ne sretnemo? Tačno u 8. Ja ću biti tačno u 9. Dobro, u redu, kako hoćeš. A sad se naloči. To je moj problem. Ponovo te molim, daj da se dogovorimo. Znaš da nam to nikad nije pošlo za ruku. Ko je stavio Orman, ti ili ja? Ko nas je daskama razdvojio, ti ili ja? Dobro, ja. Pa šta onda hoćeš? Slušaj, pa smiješno je da razgovaramo ovako kroz Ormana. Ko dva ludaka. Daj da otklonim grešku. Kasno si se setio. Cela zgrada zna za Orman. Ako nisi znao, zovu nas porodica šifonjer. Ko? Ko zove? Pomogni.
Ćao. I ti umukni. To što si čuo. Dovolj od kuće. Ako ti se ne sviđa, ti skoči kroz prozor. Ili nađe nekog drugog ludaka kod koga ćeš da živiš. Sijanci! Dobro jutro. Ćao. Donela sam vam doručak, požurite. Zakasnit ćemo u školu. Kad si to? Popara, ali nisam imala vode. Pa? Šta je smešno? Nestalo je vode, pa sam ja skuvala. S čim? S belim vinom. I ja sam se najladnostno napila. Ja to neću, Dede. Probaj, sjajna je. Da, ja sam gladan. Bez greška, ne jedi, nemoj se dileja. O, Bože, što je život sjajan! Čista pesma! Divota, sad ću da poletim. Imaš pravno, divno mi je. Sačekaj mi, meni se leti, ali ne mogu gladan. Danas moram da napravim neku glupost. I ja, obućit ću Kevinu haljinu za školu. A ja ću da idem bez pantalona. A ja bez košulje. Ne brinite, ja ću da vas obučem. Dole, Orman! Dole! Orman, dole! Dole! Izvinite, vi čekate me. Jeste vi direktor? Nisam ja. Ajde, miči mi sada. Pa nemojte, druže, nije lepo, htio sam da vam pomogu. Sovo! Molim? Buljino. Druže, nema smisla, ja sam prosvetni radnik, molim vas. Ma ti si prosvetni jadnik, a ne radnik. Druže, ovaj drug. Ovaj. Da nisi pisan. Da, ovaj drugi. Drug tvrdi da sam ja sova. Ja upravo je, upravo je. Ptičice i more, sve ptičice i more. Čekajte, šta je ovo učinite? Da nisi i tako, beži. Ćale, propustio si veličanstven doručak. Popara! Dorma! Dole! Ti matori! Ajde, vikni dole, Orman. Ajde. Molim vas, dozvolite ovaj... Čuješ šta sam rekao, vikni dole, Orman? Da, svakako. Dole, Orman! Jače! Jače, pazite. Punije! Ajde! Dole, Orman! Dole! Skloni mi se s puta, ide baba ljuta. Pijandura, zarazno, prenosiš svoju bolest i na decu. Skloni mi se s puta, ide baba ljuta.